Šta kažeš na Nate-a i na Poirea? Oni se bore event kasnije, još uvijek nije objavljen main event za taj UFC 230 u New Yorku. Što kažeš na opet ista mega zvijezda, Nate Diaz vraća se, Poirea u sjajnoj formi nikad bolje izgledao. Mnogi odmah kažu isto, Poirea, ali u biti, kad malo pogledaš stilski, ima tu Diaz puno šansi. Diaz je pobjedio isto tečke i borio se sa ljudima, eto, i njega je pobjedio napravo, da. I u drugom meču po meni je pobjedio, tako da, ili je bilo blizu jako, okej, blizu je bilo. Bilo je blizu, ali dobro su se potukli, da, ajmo peglanje reći, je bilo. Da, peglanje, to je to, klasično peglanje. Šta kažeš na taj meč? Pa gledaj, taj Poirier, ajde, ajmo ga tako nazvati, isto mislim da je jako puno napredovao. Mm. On je od kad je, pratim njegov, on kad je ušao u UFC, on je već dosta u UFC-u. Mm. I on je sad u zadnje vrijeme jako puno napredovao. Što se tiče on je u American Top Teamu. Ja čuo sam, Saša Drobac je rekao da taj čovjek trenira od jutra do sutra. Onda se probudi, opet ne spava i opet je u dvorani. Trenira stalno. Znači, kaže, ja ne znam kako on toliko može trenirati. Znači, u njemu je neka želja luda i to se vidi da je napredovo. I, a sad, ko će tu pobijediti, ko ne znam. Ja nikad nisam bio neki fan Diaza. Nijednog, ono, volim ih to, ono, što su takvi prvi, ali nisam, kvartovski dečki su isto, pa ih zato volim. Ali što se tiče borbe, nikad nisam bio njihov neki fan, nije ono, da sam ih uzdizao. Znači, tu misliš da Poirea ima znatnu prednost? Pa, eto, moje mišljenje je da će tu, ali opet kažem, taj Diaz, to je ono, kaj on zakopče trokut u sekundi, tako da, kak ti, ne može znati, ono, ali to mi je 50-50, to neću reći da bi stavio na ovog, ni da bi stavio na ovog. Pa vidit ćemo što će biti. Vidit ćemo.